tepom ko niste, što kažu, širom zatvorenih očiju. Kad uđete u prodavnicu, nema nikog. Evo, nakon recimo, prilično uspešne prve sezone, orkestar za lociranje, uzbunjivanje i uznemiravanje građana, Miroslav Miletić, hor udruženja građana i ostali mnogobrojni gosti, jednomesečno u Knjaževsko-srpskom teatru izvodit će operetsko-kabaretski oratorijum. Ova specifična kombinacija talk show programa, stand-up komedije, koncerta i kabareja iz epizode u epizodu u rekonstruisanom izdanju i u drugoj sezoni donosi nove priče iz glave i nove primenjene pesme autora Miroslava Miletića. Već u oktobru imat ćemo ponovo goste, jer u svakoj predstavi smo imali goste i ovu trbušnu plesačicu i hor i ne znam recitacije i druge muzičare kragujevačke, tako da nastavimo i u ovoj sezoni. Biće naravno nove, jer u svaka predstava manje više ima 3 do 4 nove pesme u odnosu na prethodnu. I naravno nove priče. Posetioce očekuje 2 sata kvalitetnog programa prepunog satire, komedije, velike životne filozofije, a svako izvođenje je premijera za sebe. Prvi put sam gledao pre tačno godinu dana, otprilike, tako da ovo je već drugi put. Šta očekujete večeras? Pa, okej, prošli put je bilo savršena satira u odnosu političke scene u Srbiji. Tako da, pošto da kažem, nisam konstantno u Kragujevcu ili u Srbiji, tako da očekujem nešto slično, taman da vidim celu sliku iz nekog drugog ugla. Prvi put. I šta očekujete? Pa, neki politički profil kao što su i njegove radio emisije, tako nešto. Pretpostavljam da je to, ne znam ovo, ali danas sam ga slušala preko radija. Gledala sam u junu mesecu. A šta očekujete? Čovjek malo razgali u ovoj ovako ružnoj svakodnevnici, bar neki malo humor i ništa više od toga nemamo, ali i to je nešto. Nakon prve epizode San letnje noći, novog serijala operetsko-kabaretskog oratorijuma, u drugoj sezoni publika Knjaževsko-srpskog teatra će jednomesečno uživati u ovom multimedijalnom spektaklu.